Ova realizacija u ovom izuzetno kratkom roku pokazuje da postoji želja i da postoji dodatni prostor za unapređenje naših parlamentarnih odnosa i time davanje doprinosa u unapređenju naših sveukupnih bilateralnih odnosa između naše dve države. Mogu da kažem da je ovaj sastanak koji smo na obostrano zadovoljstvo produžili na čitavih sat vremena bio zaista veoma sadržan, da je bio potpuno otvoren i da smo razgovarali o svim temama koje su možda bile prepreke u prošlosti za našu bolju saradnju i o tome kako ćemo unaprediti i našu parlamentarnu saradnju i druge segmente saradnje između naše dve države. Sa zadovoljstvom smo konstatovali da imamo zajednička dva spoljnopolitička cilja. To je svakako punopravno članstvo u Evropskoj uniji. Izrazila sam spremnost da parlament Republike Srbije pruži svu potrebnu i političku i tehničku pomoć našim kolegama u parlamentu Republike Makedonije u procesu pridruživanja Evropskoj uniji. Izneli smo naša iskustva, ulogu parlamenta Republike Srbije u ovom procesu koja je veoma značajna, kako u pripremi i davanje mišljenja pregovaračkih poglavlja, a tako prilikom otvaranja istih i svakako uključivanje i organizacija civilnog društva u naš zajednički rad na ovom veoma zahtevnom procesu. Republika Srbija pruža punu podršku našim regionalnim susedima i njihovim aspiracijama da takođe postanu punopravna članica Evropske unije, jer zajedno smatramo da prostor našeg regiona i Zapadnog Balkana nije prostor problema za države članice Evropske unije, nego mi možemo samo da budemo deo rešenja jačanja Evropske unije kao organizacije. Svesni smo da je to jedan zahtevan proces, da ćemo morati da radimo zajedno veoma suštinski i posvećeno na tom poslu, ali samit u Sofiji, prvi samit posle 2003. godine koji je posvećen saradnji Evropske unije i zemljama Zapadnog Balkana je dao vrlo jasnu poruku da Evropska unija ostaje na politici proširenja ove organizacije ka našim prostorima i taj samit imao jednu važnu poruku koju smo mi današnjim sastankom počeli da ispunjavamo, a to je što bliža, jača i sadržajnija saradnja zemalja, našeg međusobna saradnja zemalja, pre svega našeg regiona i tako regionalna saradnja sa članicama Evropske unije. I veliko mi je zadovoljstvo što smo ovim sastankom pružili poruku i našim građanima i Evropskoj uniji da države koje se nalaze u regionu Zapadnog Balkana mogu i žele dobro da sarađuju po svim pitanjima, kako pitanjima evropskih integracija, regionalne saradnje, tako pitanju obrazovanja, pitanju saradnje po ekonomskim pitanjima, jačanja naše dve države. I sastanak smo zaključili time što smo razgovarali i o pitanju položaja
makedonske nacionalne manjine u Srbiji i položaju Srba u Republici Makedoniji i potrebe implementacije sporazuma koje su naše dve države povodom ovog važnog pitanja saradnje naše dve države potpisali, naši parlamenti ratifikovali i naša uloga je u tome da pratimo i njenu implementaciju.